Test, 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 test. Ja. Šta si mi se presamitila? A? Šta je bilo? Ništa, duva. I baba, koja su tvoja neka najranija sećanja? Najranija sećanja, sećam se kad je jedna Dobrinka otišla u školu. Ja sam bila sećam se i rata, mada niko ne veruje u to, ali ja sam imala možda godinu, 2 dana. I sećam se vojske kad je spavala. Godinu, 2 dana, 44, 45. Sećam se kad je vojska spavala u sobi. Zapamtila sam pokojnog strica i tada sam bila mala. Došao je da zakolje nekog velikog ovna što su nas je jurio stalno i donio jabuku i prepolovio mene i Dobrinci. Rukama prelomio jabuku i podelio nam. I više ga od tada pitala sam jednu majku ko je taj čovjek bio visok, šubara na glavi. Majka jedna kaže, brat pokojni, niko to drugi nije imao. Tako da se sećam njega, sećam se kad je Dobrinka otišla u školu. To je njen, izvini, to je njen, to je brat od majke. Brat od oca. Brat od oca. Brat od oca. Kako Onda se zvao se, otac? Dragojele. Jer ona je bratskog oca zvala, muževog brata zvala brat stalno. Ona nikad nije progovorila njegovo ime. Uopšte. Stalno je bilo pokojni brat. I dolazio brat i to je se tada cenilo, poštovali jedno drugo. Štitili, poštovali jedno drugo. Posle očeve smrti obilazio nas je i on je brzo pao i otišao u zatvor. I više ga nisu vidjela ni njegova djeca, ni mi. Oca nismo doterali da sahranimo, nije mogla majka da ga nađe. Išla je sa pokojnim stricom i sa komšijom jednim. U Kragujevac, tamo su brljali, tražili po leševima, ali nisu uspjeli da nađu ga. Brat mi pričao da išli su zapregom Kragujevac da nađu leš. Išli su peške do Čačka. Iz Čačka su otišli nekim šinobusom do tamo, pa ako ga nađu, pregnaće ga nekako. Međutim, nisu uspjeli da ga nađu. Vratila su se dva čoveka valjda u Cerovu. Jedan je rekao da ga zadnji put video kad su naišli avioni, da je ustao iza nekog skloništa sa mitraljezom i nanišanio gore. Da li ga je dokačila granata i raznela, ko zna. Više ga od tada viđao nije. Doterani su u Prilipac 2-3 čoveka valjda otude. Ali oni njega nisu uspjeli da nađu. Pretresali su te leševe, brljali. A da su našli, pitanje je da li bi mogli da prepoznaju. I nisu uspjeli da ga nađu, nisu uspjeli da nađu ništa što bi mogli da ga poznaju. I vratili se. Međutim, kasnije se ispričalo da su Nemci tu i posuli, popalili, pregnali buldožer, šta nisu sve radili, da to zatrpaju. Grdni narod je tada, grdna vojska je tada izginula. Tu izginula takozvana Jelička četa. I otišla sa Jelice. Na Jelici ga jedna majka vidla zadnji put, odnijela mu da se presuče i nešto mu odnijelo do dijela. I on rekao, ovo dvoje što sam viđao da su ostali, pričuvaj da ako ih nekako izvučeš iz ovog pakla. To što nosiš, ako nosiš žensko, odgaji ga, ne bilo ti prosto ako ga ne odgajiš. To priča za koga? Za moju majku.
Ako rodiš muško, neću te pitati ku se đelo, jer gore nema imanja za dvojicu. Ako rodiš žensko, neće se udati i otići. Neće smetati nikome. To je bilo neđe u oktobru. U sredinom oktobra je bilo bombardovanje Kraljeva. Naišli, otišao odatle, rekao je, ja odoh sa mojom četom, pa dokle stignem. Idem da poginem ko čovek. Ja sam se zakleo za kralja i otadžbinu. Ja idem da poginem ko čovek, neću da pasem po logorima, neću da ljubim nemačku čizmu. Jer išao je obišao mog tetka, neđe u žici bio zatvoren i video tamo kako oni zatvorenici, niđe nema trave okoline one žice. To su sve počupali i pojeli. I naišao je ovaj kočijaš sa đetelinom i bacio im navinjak đeteline. I onaj ga je Nemac ubio zbog toga, a oni su tu đetelinu raščerupali te pojili. A on je ubio kočijaša što je bacio im đetelinu. Gde je to bio taj logor? Bio neđe dole u okolini Kragujevca, Kraljeva, ne znam nija, glavno dole je to bilo. I on je se otuda vratio, pobjegao je neđe u Rasnoj iz voza i došao preko brda i rekao majci, ja odok da se javim u moju četu, sigurno se neću vratiti, ali ću poginuti ko čovjek. I kad ga je vidio, on je došao, javio je, došao je na Jelicu, tamo ga je viđela zadnji put i odatle su otišli na Kraljevo, posle 2 dana, 3 su izginuli. Cela Jelička četa je izginula. On je bio u Jeličku. Aha. Cela ta četa je izginula. Taj je jedan čovjek došao iz Cerove i on je došao ćorav jedno oko. I on je rekao da ga je vidio zadnji put sa mitraljezom kad je ustao i sad moguće da je ga granata neđe raznela, jer to je bilo na obali Ibra. Mirin otac je posle pričao da je to kod te ratarske škole poljoprivredne, da tu nije moglo ni jaje da spane dok ne pane na leš. To je sve bilo leš do leša. Bila opasna bitka tune i grdni su oni izginuli tu i neko nađe, neko nije, glavno on je ostao tamo. Mi smo ostali sami, majka je se borila za penziju jer imao je on 11 godina staža. Bio u graničnoj trupi se tada zvalo, bio plaćeni graničar, plaćeni vojnik. Gde je bio na granici? Bio je na Sukovom zvoncu, na tromeđi Rumunije, Bugarske i Srbije, Jugoslavije. Tamo bio graničar. Tamo je bio na granici. Tamo su mu i ostala sva, valjda nešto i od dokumenata i izgleda i štedna knjižica, sve mu je to tamo ostalo i to su Bugari popalili. Jer kuda su god prošli Bugari, oni su palili za sobom. Pa makar samu. Nešto je moralo za njima da gori. I on je odatle posle otišao, došao ovamo i otišao s Jeličke Jelice i više. Ni mrtav, ni mrtav, ni živ, majka je se jadna borila preko ljudi, tamo ovamo sa svedocima. Izborila se, priznao joj je staž, tada je moglo sa 10 godina da se ode u penziju. I oni su mu priznali tih 11 godina staža po dokumentima i dali su mu njegovu penziju. Jer nisu mogli ništa da nađu, da je se on ogrešio zakon naš, taj novi njihov, komunistički o partiju. Niko nije mogao da niša ni na njega da je on nekog ubio, da je on nešto uradio ovamo, da je nešto, da se sećaju nečega iz borbe njega. Dolazili su tu ljudi, svedočili. Niko nije mogao da kaže, dolazio je i Milojko, neki Čirijak, i kaže ja se sećam tog čoveka, visoki, jedan mali, stalno su svraćali
kod Ljuba Stojića u prodavnicu da kupi nešto, da ponese kući, ponese djeci. Nismo ga se nikad bojali. On se pomoli na vrata i kaže, a ovi njini drže sednicu i ode. Nikad ga se nismo bojali, on čovjek vamo nije ni živeo, on je otišao, on je bio na granici. Kad je vojska sva se razbežala normalno, da je morao i on da ode, ništa nije mogao da učini on sam, vamo nije uradio ništa, ničega se niko ne može da niša ni prstom u njega, jer slabo ga je koji poznao, on je 11 godina tamo proveo u svetu. Radio je, imao on pravo, dobio je on pravo na majku, Dovica je dobila pravo na penziju, znači da mu je sve priznato, da tu i nema ničega, da... I tako je i uspela ona. Alo? Nije popio 3, nije više, ti reče da on ne pije. Dolazili po bogati. Jok. Kanim se da uzmem štapilu i dodem polako do Ljubiše. Tamo je glavno. Ajde, završimo te. Ajde, draga, čao, čujemo se. Je rekla ona uopšte popu da dođemo? Nije se čula sa mnom, imala tamo radnike, vodila ga tamo u komšiluk, tamte vamte i nije mu ni rekla. Pa zato nije ni došao. Jer trebali smo mi jutro da se čujemo, ja nisam mogla nikako da je dobijem. I evo červajdu. Dobro, baba. Kako se zvao otac? Dragojle Prezio? Vranešević. Dragojle Vranešević. I on je rodom od ozgo gde smo bili. Jest, odande on rođen. On je odatle. A majka? majka je iz Gripske, iz Pantovića. I njoj je otac ostao neđe u prvom ratu. I mog otac je ostao u prvom ratu neđe, na Guče. Prvom svjetskom ratu? Na Guči? Na Gučevu. Na Gučevu, to je ona bitka isto, ona spomeni. Oba dva su mi djeda ostala. Tamo majka ostala sirote, i ona. Stric se starao za nju, o njoj. Međutim, kad se tetka moja udavala, stric je umro. Ona je ostala sa malim, sa braćom od strica nekog drugoga. I tetka ga je nasočila za mog oca samo da je uda. Udali su je mladu. Da je uda dode odatle jer strina je dovela komšiju u kuću. I sad tetka se bojala, šta zna. Majka joj se preudala pa ona gledala da se uda. Majka joj se preudala, naredili joj da se uda. I da ide iz kuće. Da se uda, majka se preudala i otišla u Dobrače. Nema, udovicu udaju obično staraoci. Je udaju i ona i sestra ostale male kod tog strica. Međutim, umro strice, majka se preudala u Dobrače. Tamo rodila 2 djece, našla neku punu kuću. Punu kuću pastoraka, rodila 2 i tamo ostala, no majka i tetka ostale vamo sa tim stricom. Majka i tetka Njih je odgajio posle... Male su ostale sa stricom. Nisu baš ni majku njenu tražio tu i momak jedan. Stric, to je brat od poginulog oca. Aha. Majku njenu tražio tu i komšija, momak neki. I stričev djeveri nisu dali, djeta sramota je da se ti udaš za momka udovica, a za ove ti ne udate.
I posle je zguraju i udaju je tamo za tog udovca u Dobrače. Pio prilično, imao punu kuću djece. Ona nije mogla više ni da povede računa o njima, ni ništa. Tetku je udao taj stric, što je ostao da im, što je trebao da se, što se stara o njima. Tetku je udao i uoči njenog odlaska, udaje njene. On je bio u Arilju, klao stoku kod nekog čoveka i pojavila mu se ranica na nosu, otišao lekaru, bio prišt, crni prišt dobio. I lekar mu rekao, idi kući, spremaj šta nemaš, od ovoga leka nema. I on dođe kući, sprema to da ću tredan isprate teto Jelenu da je udaju. I on rekao njima, u kući, ja verovatno neću osvanuti. Nemojte slučajno da ustavite Jelenu, da je ne dadnete. Ja sam se sa Jerotijom, sa njenim svekrom, o svemu dogovorio. Sutra će svatovi doći za nju. A ja ako ne osvanem, izvedite svatove na opštinu tamo, izvedite mladu tamo i izađite, ispratite je i recite prijatelju šta se dogodilo. I on nek ide, neka vodi nju, nek vodi Jelenu, nek on nastavi veselje normalno, a vi to što ste spremljeno za svadbu, ispratite mene. Ali nju ni slučajno nemojte ustaljati. Tako i bilo. A on to priča sve kome? Ko je tu bio? Bio mu valjda jedan od braće, tu neživ, snaja, bratska deca. Bila moja majka. Njena sestra se udaje sutra? Njena se sestra sutra udaje i ona odlazi odatle. Stric nakričuje da je ne ustave jer ona je se udala dosta dobro na žirave. I oni su se domaćini dogovorili šta će da dadu za Jelenu, šta treba da se da uz nju. I dao je on nešto i rekao je njima, sve sam se ja sa Jerotijom dogovorio. I Jeroti je njen budući svekar. Njen budući svekar. Kako je, tako je. Ako ja osvanuk, ako ne osvanuk, to tako da se uradi. Da se Jelena isprati do opštine, na brdo, i tamo ustavite svatove. Doći će barjaktar, vjerovatno. Ustavte ga, jer oni će krenuti rano otude. Vi izađite rano na opštinu, na brdo i tu išćete i čekajte. Izvedite Jelenu gore, izađite, ispratite je i oni nek nastave njeno, a vi vaše. I šta bude? Kažete prijatelju, neka se veseli, rekao sam, recimo mu poželeo sve najljepše i čiča umre u noć i oni izjutra urade. Tako zovnu onda iz komšiluka nekoga i oni rodbina isprate moju tetku do opštine. Tu i naiđu svatovi, naiđe barjaktar, naiđu otude i ovi mu kažu šta se dogodilo, da je stric umro i da ne idu dalje odatle. Tu je mlada, dovedena je, doveli su je dotle. Da ne idu sad nešto kući. Da ne idu kući, sva muzika je učutala i muzika je učutala, uzeli su mladu i otišli. Odatle ovi se vratili kući, saranili čiču. Majkina majka je se već bila udala, valjda jeste, bila se udala ona. Ona je već bila otišla. Majka ostala tu i sa strinom. I sa tim mlađim, s tom dvojicom braća isto strica. Stric bio učitelj. Jedan, on otišao u Užice, ona je zato i završila 2 razreda osnovne. Išla kod tog učitelja, on bio učio đake u Gripskoj. I ona je išla kod njega i završila 2 razreda, posle taj stric umro i ovaj je otišao u Užice. Stric, taj učitelj, djeca mu odrasla, otišao u Užice.
Tetka Jelena nju nasači za tatu i dovede je vamo. Sirotinja bila, ostala rano, bez oca. Nisu smeli jednu majku, nije smeo staraoc da uda. Uopšte koristio to imanje. Nije smeo da uda, moj se tata vrati, ode mlad, ode u Topolu da radi, da služi u Šumadijsku dole. I dole nađe nekog učitelja, imao bolesnog sina i bio kod njega, samo mu gledao tog, čuvao tog sina, družio se sa njim, od njega je naučio kako se gaji voće, kako se obrađuje zemlja, šta se radi, kako. Gdje je to bilo? U Topoli Šumadijskoj, dole je to neđe u okolini. I odozdo se vrati u selo, počne da radi u selu, skupi otuda nešto od plate, tamo vamo. Staraoc njihov, što ostao, jedna baba, ona potpisivala neke menice, nešto. Kamata narasla tamo vamo, ali znala se glavnica. Moj otac donese da plati glavnicu, ode kod staraoca. Bio mu tetak, očeva sestra bila udata za njega. Tetka ta ostala i njen muž staraoc. Toj sirotinji, jer ostala je moja baba sa 6 dece. Baba je ostala sa 6 dece. Koja baba? Tvoja baba? Moja baba od oca, očeva majka. Očeva majka sa 6. Sa 6 djece. I ona udovica? Ostala kad je deda poginuo deda Dragić na Gučevu, Dragić se zvao. I ona je ostala sa 6 djece. Taj je tetak ostao staraoc, zet od tetke, tetak djeci. A morali su da imaju staraoce iako su imali majku? Jer udovica nije imala pravo da nasledi ništa. Po žensko uopšte nije imalo pravo ni na koliko nasljeđe. To su neki pre-rata. To je pre rata. I kamoli udovica da se za nešto pita. Ostao tetak. I onda je se dodali staraoc koji koristi svoju... Dojde staraoc koji obrađuje zemlju i dužan je da se stara o djeci. Ali obično su ti staraoci slali djecu u službu, udovicu udavali. Moju babu nisu udali, ali je zato za to vreme, dok je moj otac odrastao, pomrlo je babi 4 djece. 3 žensko i 1 muško. Tamo ona je za 2 godine ili 4, tako nekako, posaranjivala svo 4. To je bilo po službi, to se mučilo, petljalo, silni Jevrem, staraoc, on je obrađivo zemlju, ali djeci je dijelio koliko on dadne da pojde. Nema to, luka se radila dole od onoga gdje si ti, gdje smo mi probali da pređemo, odande do Vaskovića Ćuprije. Bila je, vidio si gdje je ona štala. Iza štale je prolazio Rzav. To je sve bila Vraneška luka. I sijao se kukuruz, sijalo se sve. Ali to se nije dogonilo kući, gore. Nego se teralo tamo, navratilo. Jevrem je tamo to čero. Što tamo? Pa tamo čero njegovoj kući, staraoc. A djeca su dolazila tamo sa džačićom za kukuruz i odotlu nosili na leđima u Vaskovića vodenicu da samelju, pa odozdo da donesu kući pa da jedu. Pa kad je god došao tata i čiča da traže kukuruza, pitao je staraoc, i zar se već pojili? I moj je to tata zapamtio, dobro, i kad je otišao, zapamtio i svu tu i majčinu muku, sve to, i sestre, oni su bili valjda stariji od tih sestara i braće. I kad je otišao u Topolu, kad je odrastao, otišao u Topolu, služio kod tog učitelja, naučio od njega kako se obrađuje zemlja, kako se kalemi voće, kako se gaji voće. Sve je to kod ovog učitelja naučio, otuda je donio para
našao menicu, majka mu dala, vidio koliki je glavni dug, našao spremio pare za glavni dug i ode kod tetka i kaže, tečo, došao sam da ti platim dug što je moja majka pozajmila od tebe. Ali, s obzirom da ti ništa ne vjerujem, u jednoj ruci pruži mi menicu, a ja ću tebi pružiti pare. Ne može, i kaže, sestriću, zar tako? Ne može tako, zapamtio sam ja. Kad si ti mene pitao, zar smo već pojeli, što si nam dao džačić kukuruza odatle. A i dobro sam pa zapamtio koliko si oćero odande. Ajde, Boga ti kaže, pa ja sam i radio. Šta bi bilo sa vama? Ništa, kaže, znam, vidio sam, kaže, kako si vodio nama računa. Svo 4 djece je pocrkalo, polipsalo bukvalno. Samo sam ja i Čičao, ja i Damljan ostali. Nego u jednu ruku menicu, u drugu ruku pare. On trgne one menicu, uzme i pruži njemu pare. Dok je on izbrojao pare, je uzeo menicu i pobjeg on izbrojao. Jer dao mu samo glavnicu, nije mu dao kamatu. Kad ga je sreo tetak, nisi mi sve vratio, gdje mi je kamata? Kamatu si ti naplatio davno. Još da ti platim i kamatu. Nego da te dobro da zapamtiš. Da te nisam vidio nogom da si stao na moju očevinu. A kamoli da dođeš da radiš. Nogom da nisi stao. Tu ćemo biti ja i Damjan. Ne smete, lako je, sad ste odrasli. Jeste, kaže, ti si nas odgajio. Pa smo odrasli. Odrasli smo zahvaljujući ovoj bednoj našoj majci, koja iznadnice nije dolazila. Unadnicu su i djeca su je pomrla unadnici. A sad hoćeš i kamatu. Hoćeš još šta? Nemoj da je više, ovo si sad došao pred kuću. Više se ne igraj da dođeš. I više, i prekinuli smo mi svaki taj odnos sa njima uopšte. I svaku posjetu i sve. Da. Negde pred kraj jadni Milan je počeo sa tim jednim njegovim unukom da se svojata, ajde rođače, dođi i da se pozajmaju, da idu jedan drugome. Znali smo da smo svi svojte, ali ta je svađa ostala i nikada, jer tetka, pokojni moj stric, došli gladni, jadni iz Vodenice. Tetka grebe tiganj, skuvala njoj nešto, pojela, a oni došli gladni. Da pokojni Čiča, Damjan ti počne da plače. Ova ti počne da viče, plače Dačo za guzicom, plače Dačo za guzicom. Dačo uzme za onaj tiganj, za rep i onim tiganjom po leđima. Da vidiš kako plače Dačo za guzicom i išćera tetku. I više nije smjela da dođe tu i uopšte. Išćero je odatle. I posle se snalazili kako su sami znali i umeli. Sa majkom, majka je živela jadnica da nije otišla tužna u banju. Poslao je moj otac u banju, u Vrnice, nju i Milana. I kad se vratila iz banje, da je se sačuvala, jer mlada je umrla u 6 nekoj godini. Da je se sačuvala posle banje, dočekala bi ovu tragediju, rat, ponovo. Nego se nije iz banje sačuvala i umrla. Posle nisu smjeli godinu i nešto da je sarane dok Dragojle ne dođe. I opet bili su se oni podelili. Tata je ostao gore na onom starom mestu, ovi si išli dole. Čiča Damljan si išao dolje na drugom kućnom mestu, tata ostao gore. Sa njom i ostao s majkom i ostala moja majka sa svekrovom. On otišao da radi, otišao u graničare. Baba je umrla, došao je, sahranili su, imala je negdje slikica sa te sahrane. Samo njena slika ima od prerata u groblju, gore. Od Drugog svjetskog rata. Jest. Da, mislim da si mi ti to pokazao.
pokazala. Kad smo Aha. stavili ono to. On je njojzi podigao taj spomenik od tog iz Blagaje sa tog tucanika, Blagajskog tog kamena granita. Spomenik je podigao, upisao svijug. Upisao svu njenu djecu, dedu i nju. Upisao i napisao samo spomen podiže Dragoje. Samo on pisao Dragojle. Ništa, nikog više. Ali je upisao, vodile smo ja i Dobrinka gore, Ljubišu, Podiže svoje majci. majci i djecu nabrojao svu. Da, pokojnu. I da. Nije upisao Čiču Damljana. Čiča je bio živ tada. Dedu je upisao Dragića, Vasiliju i djecu. Tu su svi. Vodili smo ja i Dobrinka Ljubišu sa crnom onom farbom što se za farba, te je ofarbo on ponovio sva slova gore. Da, sjećam se. 300 i nešto slova imalo broja. S onom časkom će. On mišljao časkom, ostali ja i on ceo dan nije mogla Dobrinka da izdrži. Nego zovemo taksistu, da se Dobrinka vrati u selo. Srećat smo ponijeli bili šta da se jede. Ja i on ostanemo gore dok je on to sve kad je završio, kaže daj da prebrojim brojeva, ti Bog, da prebrojim slova. Ajde, rekao, prebroj kad si sve, 300 i nešto slova. I on je to lepo to gore ponovio. Taj bakin grob ima isto zagrađen tu. Mamin je grob zagrađen, ima bio si ti sa mnom onda gore. Pogrobnu ploču kad smo stavili. Gore je Mila Nikića sahranjen, podignut je im je spomenik. Mila Mirka je ostala ovde. Ja sam bila... Gore nema niko više u toj kući. Nema u kući niko. Ide Dara i Milan, idu obilaze. Ja sam stalno prekričivala Dari da tu kuću ne dozvoli da se batali i da je ne proda nju i dvorište. Kaže mi, Daro, ti si lično ovde rođena. Nisi u porodilištu, nego si rođena u ovoj sobi na onom krevetu tamo. Ti si lično ovde rođena na ovom braku. Čekaj, šta tebi bi Dara? Bratanica, bratska ćerka. Od brata. Od brata ćerka. Ti si ovde rođena, tačno je pokojna snaja moja, ona se porodila prvi put u Čačku i do smrti je tvrdila da je dijete u Čačku ukradeno. I kad je počela ovo kao krađe djece, ja sam se sjetila nje da je ona možda bila i u pravu. Da. Jer nisu oni dali Milanu to dete da odnese, da sahrani kod kuće. Jer došao je Milan da vidi, da nju izvede iz bolnice, nije znao šta se dogodilo. Rekli mu je, dete nije živo, ženu vodi. Hoću dijete da ponesem i posvađa se sa doktorima i sa njim sestrama. Oni zovnu policiju i policija ga pritvori. Da li su ga šinuli, da li nisu, nije štio nikada da kaže ili nije smeo. Puštili su ga i nakričili su mu da ide u bolnicu, da uzme ženu i da se gubi iz Čačka. On ti se vrati iz policijske stanice i nađe jadnu kiću pred bolnicom. Oni su je već izbacili iz bolnice, nađe je pred kapijom na ulici je našao. Obukla ono što je imala, navukla, bez otpusne liste, bez umrlice, bez ičega, bez ikakvih dokumenata. Onaj mu portir nakričio, nemoj da ulaziš, nakričino me je da ne smijem da te puštim. I bolje ti je, nemoj se petljati oko toga, dete je umrlo, oni će to sahraniti, oni to ne daju nikome bebu. Kao ne daju bebu nikome. I nisu oni tu bebu davali onda nikome. Da li su ga dali nekome, to Boga pita, jer ona je donešena u 3 u noć na podoj. Kad su i došla sestra u poko prije 6, svima, kaže, deli decu, meni nema, prođe pokraj mene, samo manu rukom. Tvoje dete nije živo. I ode, kaže.
Ko da mi je rekla dobro jutro. Sve isto. Sve su, svima su se ženama koje su se prijavile da su im deca ukradena, prema svima su se ponašali tako. Da bi što preterali, da bi što preterali. Oterali, zovnuli policiju, svađu će da se bije sa doktorom, da mu se da dijete. Da. Moje je pa nek je i mrtvo, ću da ga nosim. To je sistem ustaja. Nek je mrtvo, ali ja ću ga vodim. To je dužnost bolnice. Što vi da saranjujete moje dijete? Odnijeću ga u naruču, odnijeću ga pješke. Odok preko Jelice pješke i od njega kući. Samo mi ga dajte. Ne možeš da dobiješ i tamo reč po reč. Zovnu policiju, došla policija. Lisica na ruke, pravac, stanicu. Nema, tamo mu objasnili da nema on na to pravo, da on ne smije to tražiti. Da se tek rođene bebe ne nose, Namjerno tako napravio. Tamo vamo, on se vrati, onaj policajac ga isprati i kaže, ću li idem s tobom ili ćeš da ideš sam u bolnicu? Da uzmeš ženu i da ideš. Kaže, odok da ja uzmem. Dođe u bolnicu, ona pred kapijom na ulici. Izbačena. To pričamo o Kići. O Kići, Bilanovoj ženi. Žena moje snaje, mog brata. Žena tvog brata. Mog brata Darinkina majka Darina. Žena tvog brata Milana. Kića. Oni su živjeli gore. Živjeli u Radobuđu. I njena deca su Kićina. Kićina su Milomirka i Darinka. Oni su njina djeca. Darinku je posle nije šćela da ide u Čačak. Teška je bila na porođaju. Porodila se kod kuće, pa to nije bilo u redu, pa je očerata u Arilje. Iz Arilja opet morala da ide u Čačak. Jest. Jer posle sam Milomirku je rodila u Čačku i nju. Imala je tamo komšinka jedna sa njom u porodilištu. Dok se ona malo oporavila i izmučena i nekako teško je te porođaje podnosila. Jako teško. Ona žena pričala posle jednoj majici mojoj. Bože, kaže ona, tvoja snaja ne može posle porođaja. Nije mogla 3 dana da se probudi. A kamo li da vidi dete nešto, kaže, spavala mnogo. Valjda, kaže, se izmučila na porođaju, pa je to teško je podnela. Pa kaže, teško je podnijela, teško je i Daru rodila, pa je posle morala opet ide u Čačak na reviziju tu, valjda. Ostala je posteljica, pa to morala. Išla u Čačak, nije imala onda ni Užicu, ni Ivanju. Sve u Čačak. Autobusom je, iz Arilja autobusom je odvozio valjda Milan u Čačak, pa u Čačku bolnica daleko. Od Čačanske stanice, kočijama do bolnice. Mukotrpno je bilo onda. Ne znaju ni kako je bilo ići. Onda ne možeš ni sa konjom da diđe. Pa u Virovo ne bi došli ni na konju. Da nije bilo vojske da napravi onaj put. Beži bre, tamo nije imalo, dok sam se ja udala ni vode ni struje. Niče. Jeste. Ni ovdje gdje smo mi kupili plac i napravili dolje. Joj, ni vode, ni struje, ni nikog Boga, ni koca oko kuće, niđe ništa. I kolac je bio nešto. Nešto značio. Posle sam ja upisala u 5. razred. Išla sam tamo u Radobuđu u školu i ona mi je bilo daleko. Nije mi ni ona bila blizu. Gdje je bi škola u Radobuđu? Tamo u Luci. Tamo je škola. Na centru tamo. Tamo je škola. Pored asfalta što je blizu. Tamo je bila škola, od pješke tamo. Samo je bilo onda drugačije, imalo nas je đaka. Puna škola sirotinje je bila, Radobujska. Pa imalo nas je 4 što je rođeno posle smrti oca. Sve to 41. izginulo. Mi se rodili 41.
Ja je zezala jednu majku, Šarko, vi udovice napravile, navalile i napravile svi po dijete. Ćuti, kaže, vas je 4 rodilo, da znaš samo koliko je njih žena čačkalo, te podbacilo mi. Ja nisam, kaže, smjela kući ovo 2 ako umrem. Nego ajde, rodi se, a i morala sam da sledim pred Dragojle amanet. Rekao mi je, ako rodim muško, da neće pitati gdje je. Ako rodim žensko, da moram odgajiti. A u kom smislu neće pitati? Neće ako slučajno ga ne odgaji, ako ne mogne da ga odgaji. A za muško? Za muško. Neće pitati jer nema tu imanja za 2 ljudi, za 2 brata. A čekaj, ko je već bio? Bio Milan. Milan imao 10 godina kad je tata poginuo. Milan imao 10 godina? Jeste, on je 31. Tata je poginuo 41. Da. Slabo ga je nešto, pa slabo ga pamtio, slabo dolazio od siromaša kući. Radilo. Dolazio 1-2 put u godini. Ne bi ni mene imalo da nije došao na bolovanje. Napravio mene. Zato nam je tolika i razlika između nas. 10 godina između mene i Milana, a 7 između mene i Dobrinke. 5 između njega i Dobrinke. Čekaj, Dobrinka je najmlađa? Ja sam najmlađa. 7 godina između mene i nje, a ona je mlađa bila od brata 5. Da. Rađali smo se od Uštapa do Mijene, tako i dolazio. Gradile se građevine, Čiča se o tome brinuo. Vodio te poslove, pozidao štalu. Kuća se prepravila, napravila. Joj, mene. Ja putovala u Radobuđu i posle nastavila u Arilje. Od kog razreda? Od 5. I onda peške iz Radobuđa u Arilje? Pješke. Malo nas je dosta. Pješke smo putovali. Od ozgo pravo do Arilja i kad naiđe neko da nam stajao nam je stalno luto sa kamionom, počeli kad s kamionima da idu naviše. Malo se tog puta popravilo. Tad nije bio asfalt? Ma kaki asfalt? Ma kadan bio? Kad stane luto sa kamionom, uskačemo pod onu ceradu, kad dođe naš zavac, on ustavi, iskačemo ko iz osnovne škole. Iz kamiona, iz cevap, zauvar nam je bilo kad naiđe neki koka rade, vuko đubre iz Radobuđe u Arilje, kod Vasiljevića služio kod njih i s konjom. Kad naiđe on sa sankama, mi ko vrapci stanemo na sanke, držimo se za kanate i zauvar da nas prevozi. Sa zapregom? Sa zapregom konja, on ćera polako, stane nama, djeco držite te se dobro. Držimo se svi, klaj sa konjom, ali zauvar, malo brže stignemo nego da idemo pješke. Samo da ne pješačimo. Posle, kad sam krenula na zanat, iđu traostak sama, niđe žive duše, nema. Poranim, odsvitala sam na urijaku, nisam imala sat. Šta ideš mnogo rano? Idem mnogo rano, trebala sam da budem u 6 na praksi. Gdje je to? U Arilju, u Lupcu. U Golubcu? 6 sati praksa? U 7 sam ja dolazila do 7, posle do 12:30 na praksi, od 12:30 u školu. Već večer se primiče, ja iz škole se vraćam, po noći sam dolazila, po noći sam odlazila. Nije me slabo me koji znao gore. Posle kad već nisam mogla više da putujem, počela sam da stanujem. Putovala sam 4 u 8-godišnju i 6 vamo, 7 godina sam putovala, tako reći. Pješačila od ozgo. Pa silazila ja od ozgo u luku, dole Rzavu.
moja pokojna školska drugarica i njezin brat i još neko dozvoljni iz Potoke. Siđe, tu smo se sastajali u Antovića Luci, imao tu i pjesak. Ako prođe ona napiše na pjesu, požuri, da znam da je ona otišla. Ako ja odem pre nje, napišem ja, kad ona dođe od ozgo na vid, pročita to i tatli za mnom, da ne čekamo jedna drugu. Zna se da smo prošli. Jer ona ide jednom stranom, ja drugom. Joj, mene popanke jedne kupim. Kad dođe proleće, ti su opanci već pukli, nikakvi. Samo nosim obod, dole bosa. Nisam smjela u 8-godišnju u bosavamo dolje. A u osnovnu školu smo išli svi bosi. Sve dok ne pane slana. U školu smo išli bosi. Bosi išli bez išta. Bez išta. A čim pane snijeg i prva trava počne ljubičica da cveta tamo vamo, svi bosi dolazimo u školu, u proleće. Bosi bez išta. Ma bez išta, bos. Posle od 5. razreda nisam smjela. Došla Zora neka bosa i a opanke smo nosili svi Piroćane. I ova gradska deca i mi, svi smo nosili Piroćane. Jer kućeš ti kupiš djetetu cipela, ajde, bogati. Od 5. razreda. Ma jamore. I došla Zora bosa, izašla na tablu kad je video onaj matematičar. Dete, imaš li ti oca? Kaže, imam. Imaš li ti majku? Kaže, imam. Jel te viđala majka da si otišla bosa u školu? Jeste. I žensko dijete poslali boso. Žensko dijete poslali boso u školu. Slušaj, da kažeš šta ti? Da ti kupi opanke pod hitro i neću bosu da te vidim u školi. Ti si već devojka, devojčica, ne možeš ti, nema smisla da ideš peške, ideš bosa. Pored toga što to nije zdravo, a pored toga što je sramota da ti, devojčica, ideš bosa. Više nije došla bosa u opanke, pa dođi. Mi smo išli bosi. Išli u opancima svi. Vunene čarape, opanke i tatliš. Nemaš ni kišobran, nemaš ništa. Pokisneš. Imaš neku bluzicu sreće. Neku džemper. Tada je prestala se otkupljivati, narezivati vuna. Pa sam mogla da ispletem džemper preko leta. Inače, u osnovnoj školi sam 4. osnovne završila u prtenoj suknji. Težinovoj suknji završila osnovnu školu. Nema, nosiš šta imaš. Prtena košulja, prteno. Nemaš ništa. Nema, vune nam nije ostajalo ni za čarape. Dok predavali narez. Narežu ti, izutra se u proleće rano se prebroje ovce. Eto ti poreznika pred kuću, broji ovce. I prekijavljuje koliko ima ovaca i prema ovcama prenoju. Kupila je moja jedna majka i je čiste šišala repove i vratove. Da se ne bi gulile ovce po trnju. Gdje nađe pramen vune na trnju, sagne se te uzme. Nemaš Bog. Da bi nakupila koliko su oni opet. A za narez je morala, kad ošiša ovce, jadna kvasila je onu vunu, pćebala, ale. Jer ne možeš, ajde ako nemaš da predaš tu vunu, ne možeš da kupiš ništa. Ako nisi narez izdužio. Gdje ne možeš da pazariš u zadruzi? Ne možeš u zadruzi da kupiš ništa. Jer nisi izmirio dug. Nisi izmirio narez. Koje su to godine? Koje su? 45. 6. Narezivala se tu toliko domaćina i stoka i žito i sve. Pa moj je ujak kolonizovan i otišao u Banat. I tamo ga ture za Boga došao je on sa strane, ide on u otkup.
I on nešćedne odbije, nešćedne nekome siromahu da pokupi svo žito puna kuća djece, a nema dovoljno da preda narez. I on to odbije, umalo nije, da mu nije bilo nekih ratnih drugova tamo ovamo, umalo nije zaglavio Goli otok, nego onako nešto odrobio i ostao bez posla i posle otišao iz Banatskog Karlovca. Da bi ja saznala tek u 8-godišnjoj, kad sam na zanatu bila, da je taj narez samo predavan u Srbiji. Naš dragi Tito, samo u Srbiji. Da je ćero on, da je ćera pomagao Albaniju. A mi smo, moj brat nije dolazio iz radne akcije, iz tih omladinskih brigada. Nije dolazio, skačite u proleće u brigadu, što bi rekao moj pokojni šef, kaže viču, idu brigada, za nama ide milicioner, nosi pušku preko ramena, a mi idemo u brigadu i pjevamo za Boga srećni. Milicioner nosi pušku za nama, ali nas natjera, moramo da pjevamo. Pošla omladina u izgrad. Pošli mi, kažu, u brigadu. Pošao ja da kopam u krnjači, mjesto da kopam u mojoj kruščici, imao sam ja šta da kopam Igore, da radim, nego idem u krnjaču na radnu akciju. Jadni Milan je išao stalno u omladinsku brigadu. Hladno to? A? Ti hladno? Nije. A ja u osnovnoj školi nas je spašavalo, imali smo kuhinju u osnovnoj školi. To je ova gore kuhinja u osnovnoj? Ne, gore u osnovnoj u Redopući. Imali smo neku grozdu pokojnu, ona nam je kuvala u školi, čeka nas u školi. Kad dođemo, čeka nas sa šerpom mleka, onog u prahu. Skuva nam to, imali smo po šolju tamo i naspe nam tu šolju mleka, popijemo to toplo pre časova, a u dan iznese neku šerpu, skuva nešto, krompira, pasulja, nešto skuva. Nema tu ne mesa, nego zaprži samo u pasulj, isjecka slaninicu, nevoliko, i isprži. I to meša po onoj šerpi i kome upadne u kutlaču. Slanina upala je, kome nije. Glavno je da smo imali mi pastulj, da smo imali mi toplo da pojdemo u podne. Na veliki odmor, da izađemo, da stanemo u red i da jedemo, da ručamo. Imalo je, to je škola nam obezbeđivala Crveni krst i to. Imali smo ujutro ponekad po parče kačkavalja i u dan grozda jedna umijesi plekinu, neku voliku iskockao na kockice jednako hleb i svima nam te podeli po kocku. Tek smo mi deca, kad smo odrasli, razumeli da ona nije imala ni odakle, ni šta. Ona kao odakle, šta je imala, to nam je i davala. Nije imala ništa, ona nije imala dece, nije ona imala nikome ništa da da. Jednom smo mi na groblju gore, ja i Božo, moj školski drug, pretresli, ona kaže, joj, kaka nam je ono bila joj prljava kecelja. Beše, rekao, prljava kecelja, ali sladak onaj vruć pasulj kad nam da u podne. Nismo gledali u njenu kecelju i maramu. Ona jedna nosila sve crninu za sinom, umro je sin i nosila stalno crninu. Dođe jadna, skuva nam, podeli nam, naloži vatru u učionici dok dođemo. Topla učionica, topal nam hodnik. I podeli nam tu vruće to mleko i ko melem. Još ako ima iđutra da nam da po parče kačkavalja, ne mora da ima ljeba. Bio lep iz konzervi neki kačkavalj, to iz Amerike dogonjen, dobijano. Podeli nam to po parčence. Ka šta ima, to nam podeli. Ali gledala je da nam podeli svima isto, taj hleb kockala i svima tu kockicu tog hleba nam podeli. Pola mješan, pola kukuruzno, pola pšenično. Lepo, slatko. Slatko za gladnu djecu,
slatko. Djeca, imamo, svi idemo kućama, tad u školi, pa imamo još posle tog velikog odmora, po 1 ili 2 časa, svi smo išli zajedno od 1. do 4. osnovne. 1. i 3. bio zajedno u učionici, a 2. i 4. bio zajedno u učionici. 2 učitelja stalno. I negde kad sam išla, ja mislim 4. smo išli, nismo mi znali ni šta je, ni u čemu je, jedino dolazimo u školu, imali smo ovako na zidu, visila Titova slika, s jedne strane Staljin, s druge strane visio Lenjin. Dolazimo jednom ujutro u školu, samo Tito visi, ove dvojice nema. Izlaze 2 školska druga naša na odmor, tamo vamo, oni su bili već 4. osnovne, izlaze i viču mi igramo se žmurke, Vuka i ovaca, igramo se, nema loptu, nema niko, jure, žmure, štačić. Glavno piljaka, ženskinje smo gledali, jer imali smo česmu u školu, u dvorištu, i na toj česmi imala ploča, betonska. I na toj ploči smo igrali piljaka, devojčice. Imaš 5 kamenčića, nađeš ovako ovolikih i onda jedan baciš naviš, onaj drugi ćeraš, napraviš kapiju i ćeraš ispod kapije. Kad sve prognaš, onda skupiš sve pa iz početka i to igrali smo mi, a muškarci jure tamo vamo. Izlaze ta 2 školska druga na odmor i viču: živeo Staljin i ja sa njim. Živeo Staljin i ja sa njim. Šta ćemo mi, djeca, nemamo pojma ni ko je Staljin, ni šta se dogodilo. Šta mi znamo, ni radija, ni telnin kaki. Nema ništa. I što ti nešto kažu kod kuće, seljaci ne znaju ništa. Seljaci su išli na glasanje. Reci. Ništa, snimam babu za intervju. Imala je ulicu, Staljina i to, ali mi niste znali ništa. Ali mi nismo znali, ne znaš ništa, ne znaju ni roditelji, svi, sve, ništa. Ne zna se da je Tito raskinuo sa njim. Znalo se to što bi rekao neko pokojni naš Miloš, kad su mu sudili počerali ga na Goli otok na sudu. I sad on viču, zove njih učitelj Vaso u kancelariju, izmlati. I nakriči im da to ne smiju da rade. Da je to zabranjeno, da ne smije da viču. Ništa, deca. Čim ih prestanu dlanovi, opet deca izlaze na ulicu, u dvorište i opet živeo Staljin i ja sa njim. Eto ti prođe nekoliko dana, eto ti njenih očeva, onoga jednoga otac je bio zaposlen, ide bledo neko odelo, šešir i kišobran potpehal. Onaj drugi ide sa njim, pored njega u onim suknenim pantalonama, onim seljačkim sa onim kesama, dole opanci, gore prsluk, kapa i idu zajedno. Došli očevi u školu. Odoše kod učitelja, pričaju sa njim, normalno. Im obećava, vas pokojni Slavko je znao u čemu je tu i problem, jer on je bio zaposlen. I znao je šta se dogodilo, ali zalud ti pričaš ludom Todoru. Ne možeš ti njega da ubediš. Dete izlazi. Ništa, odoše. Milorad i Slavko odoše polako, 2., 3. dan, verovatno su, kad su došli kući, očevi su ih izgrdili, nakričili im da to ne smeju da rade, da će njih poslati u zatvor, plašili. Ne vredi, prođe neki dan, opet njih dvojica. Živeo Staljin i ja sa njim. Živeo Staljin i ja sa njim. Opet prođe neki dan, eto ti Slavka i Milorada zajedno. Opet njih 2 u školu.
A sam se jadan plašio. Prijavit će ga neko. Da, pa će otići na Goli otok. Trebao si da vaspitaš djecu. Ne smije dijete da ti viče živeo Staljin. A kamoli, gdje ćeš ti, djeci da... posle smo završili odmah 4. osnovne. Njih 2 su otišli dalje. A kad smo pošli u 4. njih 2 su završili već bili. Kad smo pošli u 4. Vaso i Mara, kad smo trebali da prođemo u 5. Vaso i Mara su otišli u Laticu da uče đake. Nama je došla neka panta. Niti je voljela ona djecu, ni djeca nju. Joj, kuku mene. I ona je bila godinu. U 3. razred došla do pokojna Rada i Kuzman. Ona je bila godinu, potišla i ona na divljaku. Bila na divljaci, tamo joj se muž ubio. I on se ubio zbog inforbiroa. I on je bio neki službenik, nešto je bio. Rekoše, kaže, zbog politike se Milovan ubio. Kad sam pošla u 5. onda je bilo spašavaj se ko može. Pješači, uči pješači. Ne uspijem da položim prijemni, da supišem užice, odem na zanat. Bila ona ekonomska škola. Teško bi me i školovali da sam upisala. Jer šta je penzica bila mala. Ne uspijem da se upišem i odem na zanat, da ne šedim kod kuće. Završim zanat i umjesto da nastavim da se školujem, ja se udam. Odnijem na đavo. Udam se, jebi ga. Tamo ovamo. Počnem, kupimo onaj plac dole. Taj plac smo kupili od Goranovog dečjeg dodatka. Oni su placevi bili onda jeftini, a ja nisam primala jedno vreme dečji dodatak, nisu mi davali dok nisam sredila se od to odreknem očevine. Onda su ti dali nešto naprijed? Dali mi za nazad mi dali. Nazad, da. Jeste, dok sam se ja odrekla očevine, jer ja tada je već bilo 46. 7. godine, 8. Onda su dobile žene pravo glasa, dobile su, dotle nisu žene ni glasale, dok nije prošao rat. I počelo da ima pravo žensko dete da nasledi isto koji muško, ravnopravno. Ti morala da se odrekneš očevine? Da bi dobila dečji dodatak. Ma ja sam i onako htjela i bez dečjeg dodatka. Sam htjela da poklonim to bratu. I poslije Dobrinka udala, otišla. Neđe pred kraj mog zanata. Ona se udala i ja muc nekako položim taj završni ispit, dobijem diplomu. Udam se, kupimo taj plac dole i počnemo tu četare da pravimo. Četar? Jeste. Ajde, napravit ćemo pauzu.